Ivana, ti imaš privilegiju da sa nama čitaš naslove i komentarišeš. Mi obično posle naslova uvedemo gosta, ali večera smo odlučili da malo komentarišemo naslove sa gostom. Tamo je malo da nam bude zabavno. Tako da, ja bih, ako može, odmah da krenemo na prvi naslov, pa ćemo onda i sve ostalo kako valja i trebuje redom. Pričat ćemo, Ivana, naravno, o svemu večeras. Stavila je sve karte na sto. Nevena otkrila detalje sukoba sa bivšim dečkom Kim Kardashian. Njegova žena je nije puštala da diše. Eto, sad čekam ulazak Kim Kardashian tokom ove nedelje. Ali vidite koliko ovaj reality dodiruje sve tačke svijeta. Da, bukvalno, nevjerovatno. Svuda? Ja sam sigurna da Kim Kardashian sad prati reality kad je Nevena ušla. Ako nije pre toga, sad prati. Apsolutno, čak razmišljam što kaže Candy da će da zameni svoj reality sa ovim. Što da ne? Mislim da bi neke njene pozitivne strane više došle do izražaja u zadruzi. Ne, ona kad bi ušla, kad bi vidjela ovo Dejan, Dalila, car Maja i Čorbe Janjuš ponekad. Shvatila bi da njihov reality nije bio reality. Šta, brat? Bukvalno, to ti kažem, njihov reality je za naš reality totalno nezanimljiv. Ne znam šta propuštaju. Meni je drago da se to već toliko proširilo, da spominjamo, pogotovo za ove ljude iz Surinama, to je Južna Amerika, oni nas redovno gledaju, redovno nam pišu, onda mi je sad i zbog njih drago da oni mogu da prate, da smo direktno povezani sa njim. A ja ću sad morati da idem da snimim prilog kod Kim Kardashian, jer ja uvek idem da snimam priloge tamo kad je nešto aktuelno, da idem da ispitam situaciju, ja sad moram da idem da imam prilog iz emisije, šta će mi reći Kim Kardashian. Ovo je direktni znak čelnicima, šaljite je. Šaljite u Ameriku. Dobro, ako dobiješ ovaj vizu. Ali ne verujem da će se ti vratiti ako odeš tamo. Pa toga se ja bojim. Ponite neće vratiti nazad. Neće ti vratiti da se vratiti. Neće te pustiti. E, o tome nisam razmišljala. Ali ajmo na sledeći naslov. Nezapamćeni skandali obeležili noć. Maja i car se gađali kamenjem, polivali i pljuvali. Ovi su kadrovi koji su šokirali sve. Mi ćemo tek komentarisati sa tobom ovu temu. Ne znam da li odmah sada je pitamo jer... Dobro, ali znaš u suštini za onu poslovicu, ko tebe kamenom ti njega pljuni. Ili vodom poli. Šta ti prvo priluci biva, ti ga s tim pogodi. To su nova reality pravila, ali meni je ljudi ovo fascinantno. Znači, naš reality se pretvorio bukvalno u Hunger Games. Znači, tamo i ako nemaš neki problem... Privedi molite za ljude koji ne znaju. Hunger Games, to je inače jedan film koji se zove u prevodu našem Igra gladi. I onda tamo se zapravo bore na život i smrt. Tamo samo jedan sme da preživi. Nešto slično kao Squid Game. Sad ja malo preuveličavam, naravno. Ali prosto tamo, iako niste deo nekog problema ili svađe, vi možete dobro da nadgrabusite. Ja sećam još u trojici kad sam bila, mislim zadruga tri, mi fazno sedimo za stolom, leti ti šolja pored glave, razumeš? Ne možeš da budeš ni siguran u svoju bezbednost. I to sam primetila kada se Maja svađa sa nekim ili, na primjer, kad se Miljana svađala, samo vidiš, svi odjednom skaču i beže. Znaš, ono kao, gledam što beži, na primjer, Viki, kad nema veze sa tim, ono kao, sklonila se, skače, beži. Tako da shvatam o čemu pričaš, šta nije jasno. Meni, bukvalno, kad vidim da se neko svađa, i pogotovo kada vidim da su to ljudi koji su skloni tako nekim neartikulisanim pokretima, gađanjem, za što god da se uvati, ja samo razmišljam, beži Bane, beži Bane, ili nemoj da razdvajaš, ne glumi heroja i tako dalje. Bane često sedi pozadi. On je dva puta nagrabusio zbog toga što je pokušao da razdvoji devojke da se ne tuku. Dobro, to se... Razumeš? Tara ga ujela žena, znači mislila da ujeda Miljanu, ona ujela njega. Ko, Tara? Da, da, da. Ma ne ujeda ta. Ma ne ujeda. Ne, što? Nego sam htio da ti kažem za Baneta, to smo pričali ajti skoro privatno, to mi je bilo najveće kad smo gledali u highlightovima to, kad su se Dalila i Dejan kod njega u radiju, prošao Đalik, došlo do fizičkog obračuna guranja. I Dejan ili Dalila, sad nisam siguran ko je, uzeo je čašu. Baneta, gdje je on pio kafu. Jo da, samo nemoj šoli. I on, ne, on je prvo kako se zove, kafa, kafa, kao pazi, nemoj kafa, kafa. I kad su prosuli kafu, ona kao šolja, samo šolja. Nek šolja Bane preživi, ja sam opet. Da, to mu znači, ta šolja je napisao Ica Bane. A znači kafa, kako sam shvatila jer... Pa tamo stvarno znači kafa, ljudi, zato što tamo smo uglavnom umorni. I onda ta kafa ti znači ono kao, okej, ako popijem tu kafu, znači neću popiti nedeljni honorare, neću zaspati taj dan. Ja sam probao dva puta nes tamo, to ti to, što se moje kafe tiče. I to ne sa kilo... Da, ajmo jer nastoji studij, jer listamo brzo zapravo. A ne ovako, ajmo na sljedeći naslov, pa ćemo pričati detaljno o svim ovim tema, naravno, večeras. Idemo na sljedeći naslov. Ušao je sa nekim gardom.
Maja priznala Matoroj da joj je krivo što je Čorba ljut na nju, pa otkrila da ne zna koji je razlog takvog ponašanja. Maja standardno. Znaš, ako sam već gubim na jednom frontu, prije nego što se ja zvanično povučem, ja čisto dopipam vamo teren. Znaš, da vidimo šta je sa... Što je Čorba bio ljut, ono, zaboravila sam. Znaš, i ona odmah krene u tu priču. Klin sa klinom izbijak. Što bi rekli, nek se deca igraju. Da. Ali, mislim, znate kako, da neko, kad neko ne prođe kroz reality, onda nije ni svestan nekih stvari. Mi koji smo prošli kroz reality, tačno znamo kada neko se malo igra, kada neko je iskren i realan u svemu tome. Maja je uvijek iskrena. Mi znamo to, Maja je iskrena. Maja je istina. Maja jeste iskrena što se tiče i tih emocija i svega ostalog, ali što se tiče tih malo igara da cara malo iritira, tu već... Možda to namjera da. I samo je priznala da je prešla granicu. Ali kad smo kod granica i kad smo kod prolazaka i svega toga, hoću da spomenem koliko je Zola Miljanin, bio vizionar. On je Maji rekao, imaš kad je muvao Maju, to je bilo još u Zavruzi 2, imaš noge kao Jugoslavija. Da, da, da. Što je nama u tom trenutku bilo vjerovatno svima nešto beznačajno, kao šta, glupa fora. Rekao je da je Jugoslavija imala takve noge, nikad se ne bi raspala. Da. A Maja se nije raspala, a tu je bila cijela Jugoslavija. Čorba iz juga Srbije, Kosovo, vamo imamo Srbiju, vamo imamo cara koji je iz Hrvatske, imamo Mensura koji je iz Crne Gore, Janjuš je također iz Srbije. Tako da Maja je opet okupila tim nogama jednu cijelu, kako se zove, Jugoslaviju. Tako da svaka čast, a Zola je bio vizionar, ja bi ovdje i Zolu pohvalio. Tada nam ništa nije značilo, međutim, koliko sad ta Zolina izjava ima poentu. Ajmo na sljedeći naslov. Šok za šokom. Dalila oplala po caru, progovorila o bliskosti sa Dejanom, on odabrao pomirenje sa njom pre pobede u realitiju. Za drugari, za nemir. I mi smo. I mi smo. Bolje da zanemimo, nego da komentarišemo nešto u ovom trenutku. Gledat ćemo svakako detaljnije, ako neko nije pratio, nego naš, neko je možda čekao baš našu emisiju da vidi to. To smo sve stavili u jedan highlight, tako da ćemo pogledati zajedno sa vama. I što bi ja rekla, tišina je nekad najbolji odgovor. Da, i onda će Ivana prva prokomentarisati. Mi sad sve što kažemo bilo bi suvišno. Tako dajmo na sljedeći pregled dana, a vjerovatno mislimo isto što i većina vas. Totalno zbunjeni. Zadrugari stigli u mračnu prostoriju i suočili se sa novim radnim mestom. Pozeleneli, uglavnom dobili su novi zadatak. Sjećaš se i u našoj sezoni kad je bila radionica, dosta stvari se tamo desi, fabrika. Ja sam bila inače član fabrike. Šta se dešavalo tamo? Eto, sad možemo o tome da pričamo. Uglavnom provokacije. Pa to ti kažem. I oni su već krenuli malo kao da se sprdaju sa nekim, pa da sprdaju nekog, ogovaraju. Jer nekako kao da nisu svjesni, znaš kako su se ustali, to rano ide u Istru, pa odu tamo, pa nešto kao da nisu sad u tom trenutku u realitiju. Počinju neke priče koje recimo do sad nisu pričali, što ćete gledati kasnije šta se dešavalo, šta će se tek dešavati u radionici. Kako je tebi bilo u radionici? Iskreno ti kažem, jako teško, prvo iz razloga što nismo spavali dovoljno, a ja inače imam nizak pritisak, ja bez 8 sati sna... To je bilo ujutru u 7, ja mislim. Ja te razumem. Da, haos. Sve znam. I problem je u tome što bila sam tu, nekako sam se osjećala sama unutar te radionice, pogotovo što su tu bili ljudi koji su onako iskusni reality igrače koji su na svaki način pokušavali da me provociraju. A ja kao neko ko je tamo bio bez iskustva u tom periodu, sam onako bila ona prava prženica i mnogo sam se sekirala zbog tih stvari. Sada mogu da vratim vreme, možda ne bih tako reagovala, ali opet da nisam tada tako reagovala, ne bih naučila i ne bih shvatila kakvi se ljudi postoje. Tako je. Svako od nas ima neki trenutak u životu kada mu to dođe kao životni kurs. Meni je zadruga apsolutno bila, pa me zato danas napravila u stabilniju osobu, mnogo stabilniju osobu nego što sam bila pre ulaska, pogotovo tamo. Tako da tu su bile neke provokacije vezano za... Mensur je najviše provocirao. On je tek tada bio i ušao, bukvalno. Tako je, ušao jako pripremljeno. Meni se čini da on, iako je govorio da nije gledao reality, je bio jako pripremljen i da je ipak gledao, jer malo pa kad dođe do svađe... On je došao i meni ispričao bukvalno sve što se dešavalo. Bukvalno sve detalje, da ima takvih slučajeva. I onda ja koja sam, na primjer, ignorisala neke određene, to je jednog određenog reality igrača s kojim sam povezivana. Kada smo se vratili nakon fabrike, on je iznosio kako je nešto tu se dešavalo između nas dvoje, što nije istina, daleko od toga. Mislim da su ljudi definitivno spremni na sve. Na sve, pogotovo da neverovatno je to koliko ima ogorčenih i ljudi koji su u stanju da
da im da kvare nešto što je već dobro i što je bez nekako nekog razloga. Pa da, imaju oni svoj razlog, njihov cilj, njihova sredstva opravdava cilj, ali ja se na primjer ne vodim time u životu. Ja prosto ako ću nekome nešto da zamerim ili da kažem neku činjenicu, to je zato što je to tako, ali ne bih nikada, ako znam da nešto može nekoga da povredi, prvo svaka moja rečenica prolazi kroz filter. Znači, ja imam filtere i mislim da ljudi koji su dobri ljudi, oni moraju imati filter. I moram ja da razmislim, ako ja znam da će tebe nešto da povredi ili da ti pokvari nešto, to iz mojih usta neće izaći. No. Prosto. E, u realityju retko ćete naići na takve ljude. Kod tebe ili prvo skoči izaći, pa reci hop. Apsolutno. Stvarno se trudim. Možda nekad i ja nešto nepromišljeno kažem, ali ne namerno. Ako izađe, možda na neki drugi način to da se kaže. Sve bitno i do načina. Tako je. A tamo su ljudi operisani od promišljenosti. U stanju su da uživaju u tome zato što su vas povredili. E, kada shvatite da prosto takvi ljudi postoje i da shvatite da takvi ljudi ne mogu da vas poremete, e, onda možete da... Onda ste pobedili. Tako je.